svakom snimku i fotografiji prepoznaćete kralja narodne muzike, Šabana Šaulića. Ali, da li znate ko je tokom gotovo pola veka stajao iza objektiva i zabeležio sve događaje u pevačevom životu? Zoran Kuzmanović Munja, dugogodišnji Šabanov saradnik i prijatelj, krivac je za sve najlepše pevačeve fotografije, koje poštovaoci njegovog lika i dela kače po društvenim mrežama. A priču koja stoji iza svake, Munja pamti i danas. Prijateljstvo između pevača i fotografa trajalo je 45 godina, a počelo na nesvakidašnji način. Jednim rođendanom, kafanom i Šabanovom pesmom Narcis. Ja smo se nekako upoznali kad je on čuo priču o meni, da sam imao 24 godine, to je odavno bilo, da sam u selu svom, zbog te pesme, razbio 24 prozora. Radi Vučki, kaže, misliš da sam kreten u radnju, to tako su se samo znali, kaže, razbio sve prozore zbog ove. I od sad je mu u stvari počelo, znači to je 76. godine, odavno bilo. Gradovi i turneje na kojima je čuveni Munja bio sa Šaulićem ne mogu se izbrojati. A iako posle toliko godina fotograf pamti svako, ipak se izdvojilo nekoliko njih koja izazivaju najlepše osjećanja. Mišljam gde smo mi sve zajedno bili toliko. Na primjer u Minhenu 6-7 dana na snimanju jedne ploče. Na dva dana u Sofiji i to je već nezaboravno. U Parizu dva navrata, kad sam išao na jedno od njegovih najboljih nastupa. Stvari, to su bile svadbe, ali je bilo lepo druženje. Zoran Kuzmanović Munja bio među privilegovanima, koji su često posećivali Šabanovu oazu u Krčedinu. Tamo su bili najlepši zalasti sunca i nestrpljivo su se čekale zore. Ima da Šabanu nije bio adekvatno društvo za pecanje, Munja je imao svoju ulogu i zaduženje. Ja sam imao specijalne zadatke da klopam riblju čorbu. To je bilo ono specijalno. Ja ne obožavam riblju čorbu, tako da sam ja sam volio. Narcis beli. Bio je svedok nastajanja mnogih pesama legende narodne muzike, ali je priča o numeri Žal specifična na više načina. Danas jedan od najvećih Šabanovih hitova nekada nije delovao primamljiv, ali je na nagovor bliskih ljudi kralj pristao da je posluša. Nešto što mi je najdraže ostalo u spomeni, što sam bio deo toga kad se stvarala pesma, kad je Ilda rekla da Bane Vasić ima strašnu pesmu. Ja pitam me, jesi čuo tu pesmu? Jesam nešto, nemam pojme. I onda on me zove na večeru. Dođi, dolazi Bane Vasić, daj da vidim šta je to, da li to možemo. I gleda mi da će biti nešto to. I tako smo mi proveli pola šest, tako vreme i tako je Žal se aranžmanski ujedinio i normalno morali smo da popijemo. Bio je u Šabanu od početka do kraja. Od prvih nagrada, koncerata, venčanja sa suprugom Gordanom, preko slave i jubilarnih rođendana, pa sve do poslednjeg ispraćaja. Koliki je profesionalac pokazao je kada i na dan Šabanove sahrane, uprkos ogromnom bolu, uključio aparat i zabeležio odlazak svog vernog prijatelja i saradnika. Narcis beli.